Devojčica i svetlost. Jedne noći jedna devojčica ugledala je svetlost. Bila je tiha i topla, kao da ju je nežno pozivala. Koračala je ka njoj. Pred njom su se prostirale zelene livade, drveće puno života, mirne plaže i cveće koje je raslo uz samu vodu. Ljudi su se osmehivali, grlili su se kao da se nikada nisu ni razdvajali. Nigde nije bilo straha, nigde nije bilo bola, samo mir i ljubav koja je obuhvatala sve. Probudila se sa mirom koji nikada ranije nije osetila. Nije znala šta je to bilo, san ili nežan dodir nade. Ali od tog dana više se nije plašila da ljubav može nestati.